polet. Svi poniji u bolnici su tako uzbuđeni zbog vaše posete. Uvek sam raspoložena da posetim bolesne mališane. Ne mogu da verujem da je čitavo odeljenje dobilo konjske boginje. Na školski dan crtanja. Slatkišima je zaista potrebna razonoda. Učinit ćemo sve. Pripremit ćemo užinu, čitat ćemo im i donećemo poklone. Hrana i pokloni me uvek obraduju. Vidimo se uskoro. U redu. Stižemo do bolnice u vreme ručka, imamo 3 sata da kupimo poklone, uzmemo knjigu iz biblioteke i pripremimo zakusku. Nije malo, ali ako se držimo rasporeda, možemo sve da završimo. Da kucnem u drvo. Iznenađenje! O, tako mi grive! Kako je moja omiljena rođaka? Sjajno sam, nadam se da će moja omiljena tetka moći da me pričuva nekoliko sati. Nadam se da si slobodna. Zapravo, prilično smo Zauzeta. Zar bi najbolja tetka na svetu bila zauzeta za ovog neodoljivog slatkiša? Ne. Moj mali poni, moj mali poni, moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom vaše avanturu, zabavu, ljubav, hrabrost i odanost, da budu dobri i veseli, čarolijom smo vezani za kraj. Vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Flari pravi nestašluke. Flari, imam iznenađenje za tebe. Nekoliko igračaka podsjeća me na Flari. Pogledaj koliko sam poklona kupila za Flari. Tako si pažljiva. Nije trebalo to da radiš. Znam, ali ne mogu da odolim. Najbolja tetka na svetu. Otvori ovaj, Flari. Tako je, to su medvedići. Ti si jedan pametni medenjak. Ostavit ćemo ovde Flarine stvari, Twiley. Naravno. Kaša od graška, njena omiljena hrana. I pelene. Rezervne pelene. I rezervne pelene u slučaju potrebe. Kaša od graška, njena omiljena hrana. Čekaj malo, jesam li to već rekao? Aha. Ups. Ovo je najvažnija stvar na svetu. Njen pužić. Flari ga je tako nazvala? Da, ukoliko bude nemirna, pužić je jedina stvar koja može da je umiri. Da li si sve to zapamtila, Twiley? Pužić, u redu. Nego, kuda ste vi krenuli? Sećaš se mog prijatelja iz kraljevske garde, Spearheada? Iskreno, svi tvoji prijatelji nose slična imena. Pa, postavlja izložbu u kafeu Ponyville, koji smo u poslednjem trenutku odlučili da posetimo. Nismo baš ludi za umetnošću, ali voljeli bismo romantično veče. Misliš dan? To sam rekla, zar nisam to rekla? Kako god, da li ste sigurni da možete da je čuvate? Bez brige. Najbolja tetka na svetu drži sve pod kontrolom. Hvala ti još jednom, Twiley. Hajde, zgrabi tog pužića i idemo. Hoćeš da se pretvaramo da smo mi medvedići? Mislim da imamo vremena za jednu igru. Imamo li? Hej, u redu. Uhvatit ću te.
besni ždrebići računaju na nas. Sećaš li se? Znam. Grr. Stižem te. Oprosti, Medena, jesam te uplašila? U redu je, to sam ja, tvoja tetka Twiley. Znaš, to je prilično složena čarolija za nekog tako malog. Očigledno je da već podsjećaš na svoju tetku Twiley. U redu. To je zaista bilo neodoljivo. Međutim... Znam, Spike, idemo. Samo da nahranim Flari. Da li je ovo umetnost ili greška? Nije mi jasno. Zar je važno? Barem ne menjamo pelene. Shining Armore, Cadence, kako su mladi roditelji, baci kopito. Tako mi je, drago. Što vas vidim, drugari, hvala što ste došli. Naravno, sjajno se zabavljamo. Baš nam se dopada ova umetnost. To je kanta za smeće. A jeste, znao sam to. Hej, ali ko kaže da nije umetnost? Umetnost je sve što ti se obraća. Promenila mi je život. Ovo je moje najnovije delo. 1000 noći u hodniku. Wow, verujem da noć u hodniku mora biti veoma mračna. Ništa nije mračnije. Da, ništa. Tako smo srećni što smo ovdje. Do sada bismo bili uflekani kašom od graška. Kada su rekli da obožava kašu od graška... Jesu li mislili na jelo ili na dekoraciju? A, ne duri se, Spike, nije tako strašno. Da, od rasporeda nas deli 20 minuta. Kasnimo? Sve je u redu. Možemo da stignemo. U redu. Kupit ćemo par igračaka i idemo odavde. Želiš da se igraš, ili da? Predložit ću ti jednu zabavniju igru. I efikasniju. Jurnjava kolicima! Hehe, sjajna ideja, Twiley. Najbolja tetka na svetu! Polako, Flari, kolica moraju da se odmore. Nisam detektiv, ali mislim da imamo osumnjičenog. Pa, bolje bi bilo da malo pospremimo. Nema vremena za gubljenje. Hvala, ali bili su poređani po boji. Uštedili smo 5 minuta trčanjem. Da, ali ako dodaš kašnjenje od 40 minuta, i dalje smo u zaostatku 35 minuta. Hoću reći, dobar smo tim. Aha. Hvala ti na pomoći, Sherili. Oprosti što kasnimo. O, nema veze. Moram da kažem, iznenađuje me da vam je potrebna knjiga. Zar nemate ogromnu biblioteku? Da, ali... Oprosti trenutak. Verujem
Čujem da mališane ne zanima nedovršena istorija Amajlija na latinskom jeziku ponija. Da, dobro je što ste došli. Šta kažeš na zbirku pripovedaka Basne i štale Ponivila? Preopširno. Jednorozi protiv svemirskih gusara? To je preozbiljno štivo za nju. Štaloferno, ratnik u duši? Govori o prelepom zmaju koji sređuje zloće svojim zadahom i mudrim, hitrim veštinama. Uzet ćemo to za tebe, a tražimo dalje. Nešto drugo? Šta kažeš na Veliku Gasti? Jedna od mojih omiljenih knjiga iz detinjstva. Uzet ćemo je. Preporučuješ mi nešto savremenije? Sherry, tako mi je žao. Nisam primetila da je odletela. Gotovo, čisto je. Sjajno, morat ću sve iznova da pišem. Iz početka. Uživajte. Ovo se zove Pustolovine kuhinjskog stražara. Podsjeća me na dan kada je Flari upala u čokoladni puding, pa smo po čitavom tepihu pratili male čokoladne tragove kopita. Satima smo čistili nered. Sećaš li se njenog slatkog izraza lica kada smo ju uhvatili? Da, bila je zbunjena. Čoveč, umetnost vraća sećanja. Nisam očekivao takvu reakciju. Divno. Iskreno, Twilight, bolje je da ne znaš koliko kasnimo. Da li da otkažem posetu bolnici? Šta? Da otkažeš? Nema otkazivanja, Spike. Mališani računaju na nas. NTNS nikad ne bi tako razočarala dečicu. NTNS? Najbolja tetka na svetu. Pored toga, sledi nam nešto drugačije. Sigurna si u to? Flari će se igrati sa Cake blizancima i neće praviti nestašluke. Najbolja tetka na svetu! Divno, već su prijatelji. Nije trebalo da sumnjam. Hvala. Čekaj malo, sumnjao si? Spike, ti čuvaj Flari, ja ću se pobrinuti za sve ostalo. Zdravo, Pinky, kako si? Došla sam po kolače za mališane i zakusku izvinjenja. Sjajno sam, izvoli, zakuska stiže. Da li čuvaš beleške o omiljenoj poslastici svakog ponija? U svojoj tajnoj pećini. Odmah se vraćam. Kasnije ću ti govoriti koliko si sjajna. Sherry? Da, prilično sam sjajna. Ovsena kaša sa trešnjama i žutim mrvicama. Sjajno. Može li na njima da piše oprosti? Imam poseban pečat. Hej, drugari, zašto se svađate? Polako, mora da postoji još jedan. Nije ovo, slatka igračka. Sačekaj, Medena, igrat ćemo se uskoro. Devojka iz prodavnice igračaka? Cupcake od jabuka sa prelivom od karamele. O ne, Sherry je imala isti izraz lica. Pinky, koja je tvoja omiljena poslastica? Ukrasni poslužavnik. Uzimam 3 komada. Aha, rekao sam vam da nije jedini. Twilight! Ne dolazi u obzir, ne otkazujemo, sve mora biti kako treba. Do sada je sve išlo nizbrdo, nemoguće je da... Oprosti. Naprotiv, to mi je trebalo. Želao sam da ti kažem da smo stigli. I kasnimo svega 4,5 minuta. 4,5!
Dok se neprijatelj približavao Cloudsdale-u, velika Gasti nije odustajala. Krenula je uz brdo sa svojim hrabrim jednorozima. Međutim, naišli su na... Šta? Šta se dogodilo? Bila je to zloća Groga. A Gasti je shvatila da je vreme za borbu. Gasti je pozvala hrabre jednoroge. Jao! Sada nije trenutak, Flari. Mališani čekaju kraj priče. Sledit ćemo Grogara zajedno. Hrabri jednorozi ispaljuju čarobne snopove u oblake koji su se sjedinili u jedan. Snop svetlosti snažniji od 100 armija spustio se na zemlju, zgrabio Grogara i oborio ga. Ne dozvolite da pobegne, povika Gasti. Reci ja. Grogar je bio neustrašiv, osnažen strahom. Oslobodio se moćnih okova. Sjajna priča, zar ne? Twilight, pogledaj! Spike, ti lebdiš! Ti lebdiš! Kao i ti! Flari, Medena, prekini čaroliju! Spusti nas, molim te! Twilight, čuvaj! Nema razloga za paniku, sve će biti u redu. Ne mogu da je opustam. Da, gde je njen kužić? Njen šta? Znaš već njen sluzavi spori ljubimac? Gde je? Cadence tvrdi da je smiruje. Nema ga nigde. Flari Heart, spusti nas na zemlju iz ovih stopa. Jesu li svi dobro? Flari, bila si nevaljala devojčica. Umalo da povrediš drugare. Flari, nisam želela... Mjedena, ne plaši se, to sam ja, tetka. Ti se plašiš mene? Vikala sam na tebe, poput velikog strašnog medveda. Žao mi je, Flari. Danas sam bila loša tetka. Samo si želela da se igraš, a ja nisam imala ni malo vremena za tebe. Nisi ti odgovorna. Ja sam. Toliko od najbolje tetke na svetu. Ali nadam se da znaš koliko te volim. To znači da mi opraštaš? Hvala ti, Flari. Hajde da krenemo kući. Nakon što pronađemo tvog pužića. I počistimo. Ova me podsjeća na Flarinu grivicu. I ova statua me podsjeća na Flari. Kako to? Sićušna je, kao Flari. Ne mogu više da izdržim. Druže, bilo je sjajno, ali... Ne govori više. Moja umetnost meni izražava ono što ja volim. Ali samim tim što kod tebe budi ono što ti voliš, ljubav je podeljena. Vratite joj se. Flari, gde je naš medenjak? A tako si nam nedostajala. Izgleda da mi tebi nismo nedostajali. Zapravo ne bih rekla. Flari je zato bila nestašna, ali nije ona odgovorna. Nije trebalo da pristanem da je čuvam pored toliko obaveza. Nije bilo nimalo lako, ali naučila sam vrednu lekciju pokraj Flari. Najbolja tetka na svetu ne meri se po vremenu provedenom sa svojom nećakom, već po dragocenom druženju. Naučila me novoj igri sa medvedom. Dakle, to su dve sjajne stvari. Pa, očigledno je trebalo malo više da te upozorimo. Da, u buduće ćeš biti zauzeta tetka.
To bi bilo sjajno. Hej, slobodna si narednog utorka? Za večeru, ne za čuvanje bebe. Pitaću Spajka, ali mislim da smo slobodni. Gde li je Spike nestao? Neustrašivi zmaj i hrabri borac bljuvao je ljutu vatru i smeškao se dok je nestajao put zalaska sunca. Ukoliko ti vatra nije mila, ne izazivaj zmaja. Jej, ličiš na hrabrog zmaja. Hvala ti! U redu, ko želi još torte? Uloge tumačila Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodan Aleksić. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.